Ovde imam 1,3 kg junećeg vrata i prvo što ću raditi, iseći ću ga na sitnije komade. Birajte ovako masnije delove. Isekla sam meso i zatim ću u jedan dublji tiganj sipati 2 do 3 supene kašike ulja i sačekati da se ono zagreje. Ulje se zagrejalo i pržim sada meso. Dok se meso prži, za to vreme iseckaću 2 glavice crnog luka, ovako na rebarce. I iseckani luk dodajem na meso. Sve ću sad ovo promešati i nastaviti dalje da prži. Dok se luk i meso prže, iseckat ću 2 šargarepe. Njih ću iseckati na manje kockice. I dodajem iseckanu šargarepu. Sada ću sve ovo promešati, pa ću začiniti. Dodat ću kašičicu soli, a vi so dodajte po ukusu. Dodat ću kašičicu suvog začina, biber po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Sve ću promešati i nastaviti da pržim dok povrće ne omekša. Ovde imam 800 g pirinča i opraću ga u 2-3 vode. Pirinač sam oprala, pripremila sam tegle, a povrće sa mesom je omekšalo. U teglu ću sipati 3 kašike pirinča. Ovako i poravnjati dole po dnu tegle. Sada dodajem meso sa povrćem. Sipat ću u teglu i poravnjati preko pirinča. 2 do 3 kašike. Opet uzimamo pirinač i sipam preko mesa. Opet idemo meso sa povrćem, poravnjati preko pirinča. I na kraju završavam sa pirinčem. Dve do 3 kašike i ne punimo teglu do vrha.
Kada završim gornji deo sa pirinčem, ne punim do vrha, nego ostavim 2 prsta slobodnog prostora. I ovako ću sada napuniti sve tegle. Tegle sam napunila i sad što mi dalje treba je proključala voda. Voda je proključala i sada ću napuniti tegle. Punim do vrha. Kad sam sipala vrelu vodu, zatim ću u svaku teglu sipati po kašičicu 9% sirćeta i zatvoriti teglu. Poklopce koristite uvek nove i čiste. Poklopce čvrsto zategnite, pošto su vrele tegle, pomozite se ovako sa krpom. Ovdje imam jednu veću šerpu, na dno ću staviti krpu i ređam tegle i u njoj ću kuvati meso. I zatim u šerpu sipam vruću vodu, jer su tegle vruće, i sipat ću sve do visine poklopca. I ovako pripremljenu šerpu stavljam na šporet, uključujem na srednju temperaturu, odozgo ću staviti poklopac i kuvati na srednjoj temperaturi 4 sata. I evo nakon 4 sata kuvanja, tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade ovako u ovoj vreloj vodi. I evo tegle su se ohladile potpuno u vodi. Sad ću ih izvaditi da vidite kako one izgledaju. Ovako pripremljene tegle nosite na hladno i tamno mesto i čuvate godinu dana i upotrebite kada vama treba. Imate kompletan obrok. A mi ćemo sad otvoriti jednu da vidimo kako to izgleda. Evo, otvorila sam teglu i sad ću sipati u tanjir. Pogledajte pirinač kako je lepo skuvan. Prosto je svako zrno za sebe. A sad ćemo izvući i ostatak gde je i meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživate. Evo vidite, i meso je lepo skuvano. I evo, pogledajte kako to izgleda, kako je meso fantastično. Ja ću sada da probam. Prosto se topi u ustima. Pirinač isto. Začine stavljate po svom ukusu i koje vi volite. Ovako pripremite i uvek imate spremljen obrok. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg svinjske plećke i prvo što ću raditi, iseći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. Ovako isečeno meso prebacit ću u činiju. Meso ostavljam na stranu
I seći ću 3 glavice crnog luka. I crni luk ću iseći na rebarce. Iseckan luk prebacujem u činjenicu. Luk je iseckan i sad ću iseckati 2 šargarepe. Šargarepe ću iseckati na kolutove. Prebacit ću i šargarepu u činjenicu i nastavljamo dalje po receptu. Sad ću začiniti meso, prvo ću dodati 2 kašičice soli. Dodat ću bibera, pola kašičice, njega dodajete po ukusu. Dodat ću kašičicu suvog začina. Beli luk u granulama, 1 kašičicu. I crvene slatke mlevene paprike, 1 kašičicu. I sad ću meso i začine promešati i sjediniti. Ovde sam pripremila i tegle koje sam prethodno sterilizovala u reri na 100 stepeni 30 minuta i sada meso punim u tegle. Jedan red ređemo dole po dnu. Tako radimo i sa sledećim. Sledeće što ređam je seckani luk. Njega stavite ovako preko mesa. Vidite koliko je meni ostalo luka, malo su veće glavice. Vi stavite po ukusu koliko vi želite, ali nemojte preterivati. Onda opet idemo red mesa. Malo pritisnite. I tako poređamo u sve tegle. Sad od povrća ja ovde dodat ću grašak. Isto poređate odozgo preko mesa. Njega stavite isto po želji koliko volite. Poređala sam grašak i sada odozgo stavljam kolutove šargarepe. Vi možete ovo ređati kako god vi volite, naizmenično. I na kraju zatvaramo tegle, punimo sa mesom. Imam i 3 čena belog luka koje ću staviti u teglu. Samo ovako ugurate sa strane. U svaku teglu dodajem i po kašičicu sirćeta 9%. Pre zatvaranja obrisat ću vrh tegle da može poklopac da nalegne lepo. I na kraju ih zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Čvrsto stegnite svaki poklopac. U veću šerpu na dno ću staviti krpu i poređati tegle. Naliću sa vodom do visine poklopca. Ovako šerpu stavim na šporet, poklopit ću je i kuvati 3 sata na nižoj temperaturi. Evo 3 sata je prošlo i sad ću izvaditi tegle iz šerpe.
I ovako izvađene tegle ostavit ću sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto i mogu da stoje tako do godinu dana. Ja ću ostaviti da se ohlade, prekriću sa peškirom, pa ćemo kasnije otvoriti da vidimo kako to izgleda. I sad ću otvoriti jednu teglu da vidimo kako se sve to lepo skuvalo. I evo, ja ću sad ovo izvaditi. Tegla je još malo vruća. Ja sam htjela da vam pokažem da vidite kako ovo izgleda. Pa ćemo sad sve ovo lepo izručiti u tanjir. Evo, pogledajte kako se sve lepo raskuvalo i imate ceo obrok na stolu. Možete poslužiti uz vašu omiljenu salatu i uživati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg mlevene govedine od plećke i stavit ću je u činiju. Sada ću pripremiti 3 glavice crnog luka. Iseći ću luk na komade jer ću ga stavljati u secka. Ovako isečen luk stavljam u secka. I sad ću ga usitniti. Evo, usitnila sam luk i sada ću ga sipati preko mesa. Usitnite luk da dobijete ovako ovu veličinu. Zatim ću dodati so, 1,5 kašičicu. I sve ću sad ovo sjediniti. Pripremila sam smesu, a koristit ću poklopac od tegle kao kalup za pljeskavice veličine otvora ove tegle da mogu da uđu unutra. Sa uljem ću prvo podmazati poklopac. Zatim uzimam meso i stavljam na poklopac da oblikujemo pljeskavicu. Evo, oblikovala sam i sada ćemo izvaditi iz poklopca. I staviti na tanjir. Pripremila sam pljeskavice i sada ću u tiganj sipati ulje. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštamo pljeskavice na zagrejano ulje. Pržit ću ih 2 do 3 minuta sa jedne i sa druge strane, otprilike da budu 2/3 gotove. I zatim pljeskavice ću izvaditi na tanjir. Ispržila sam pljeskavice, pripremila sam tegle i koristit ću ove sa širim otvorom. I sada spuštam pljeskavice u tegle. I tako ću napuniti i drugu teglu. Spakovala sam pljeskavice u tegle
i sada ću u 500 ml tople vode rastvoriti jednu goveđu kocku za sup. I ovako razmoćen buljon sipam u tegle. Stavit ću jednu kašičicu 9% sirćeta i na kraju ću prebrisati gumu i vrh tegle sa sirćetom. I tako ćemo i drugu teglu. Zatvorit ću tegle. Treba će mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ubaciti tegle. Nalit ću s toplom vodom do visine pokopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću i kada voda poključa, smanjite temperaturu i kuvajte 70 minuta. I evo nakon 70 minuta kuvanja izvadit ću tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite postepeno da se ohlade i nosite ih na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete ih ovako držati do godinu dana. A ja ću sada jednu teglu otvoriti da vidimo kako je naše meso ispalo. I evo sad ću izvaditi jednu pljeskavicu da vidimo kako ona izgleda. I evo pogledajte kakva je pljeskavica, izuzetno mekana, sočna, savršene teksture. Možete poslužiti uz bilo koji prilog i poenta pripreme ovoga mesa je da pripremate kada imate struje, a da jedete kada je nema. Zato spremite obrok na vreme. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!